Zgrožena njihovim ponašanjem, folk pevačica Goca Božinovska proteklih nedelja pomno prati dešavanju rijalitiju zadruga, a o Luni Đeganinjinom dečku Marku Miljkoviću nema ništa lepo da kaže. Goca kao majko potpunosti razume i podržava na Belu Atijas koja se u rijalitiju sukobljava sa dvoje pomenutih. Majka je uvijek najbolja majka, pa i ona najgore najbolja. Evo sada ću reći sve ono što nikada nisam rekla. Lično ja znam da je Tana Bela krv propijala zbog Lune. Koliko je Luna kukala samo i po televiziji, privatno šta god zabrlja, bilo je majko spašava me majko. Nikada nisam čula Marko spašava me Marko. Anabela je na žestokim mukama, ovo je sve pretvaranje. Očigledno da Marko ne voli Lunu, svestan i da će preko nje doći do nagrade, pa što da frajer ne izdrži dva meseca pa da kupi opet novog BMW-a. Jedino što Anabeli zameram, to je ovo što pljuje po porodici, ja to ne bih nikada u životu, ali verovatno je zbog pritiska izgubila kompas. Nisu nama deca birala muže, nego smo mi same birale. Znači, birala si gage, ćuti, pravde ga i kotrljaj. Niko nije idealan roditelj, ali što pljuvati ovako javno? Znači, ćuti kada nisi pričala toliki godinu, okej, za nedozvoljene substance, ajde li čovjek se popravio, ne izgleda tako loše, suštini ovoj priči dete. Mnogo mane ima Marko, ali ljubav je slepa. Svi mi se borimo sa našom decom, prva ja, Brena, Ceca, ali to nije za javnost. Svoje se meso ne jede. Sramota me je, zgrožena sam Luninim ponašanjem. Imala bih svašta da kažem. Ispričala je Goca sve što misli o četvorki koje svađama u zadruzi i nedeljama drma srpsku javnost, a tu se nije zaustavila. Evo ja jutro sam ustala u 5 ujutru, mesari napravila gibanice sa sirom mesom, koprivom, kajmakom, sve to da moje deca koja idu na posao proberu šta želi da im toplo, da ponesu, da jedu i šta sad da mi dođe neki nabeđeni manijak i da mi kaže... Marš, ti si loša majka. Kakva god da sam joj, ja sam je rodila. Na Anabelinom mestu bih na kraju otišla u policiju i prijavila se sama. Rodila sam te i izbrisat ću te kao gumicom. Nema života ni tebi ni meni. Ubila bih je. Ne bi je spasila ni produkcija, ni otac, ni deško, ni niko. Pravda se da je psihički obolela kako treba da odbrani svoju majku, a kada treba da najaše na onu stvar, onda nije, onda je sve super, može satima još bi. Nemoj me dete zafrkavati, ima 25 godina i misli da je uhvatila Boga za... Kako da ne, a ovo Đukilo 37 godina živi u njenom stanu, ne plaća račune i samo za noveta. To je Đole sve u pravu, dodala je ona.